a ja predstavljam i želim dobrodošlicu Radi Lazarević iz učiteljskog hora Lira. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pozdrav vama i gledalcima televizije Zona Plus. Hvala vam. Malo sam nahlađena, nadam se da neće biti problem. Svi smo prehlađeni, nemojte da se sekirate što se toga tiče. Prehlađeni ste od odličnog koncerta koji ste imali prošle nedelje, jel da? Hvala vam lepo. Barem prema reakciji publike, prema onim čestitkama, prema onome što smo videli, prepuna sala je bila simfonijskog orkestra, gde smo mi tradicionalno držali naš koncert za našeg prvog prosvetitelja Savu, gde smo zaista pevali kompozicije sa našeg repertoara i naša verna publika to voli, i romanse, i starogradske, i izvorni melos. To su uglavnom bile melodije gde je zaista publika mogla da uživa u čarima naše muzike. Ja predlažem režiji da puste da vidimo ovaj... Mi imamo, mi bili smo i snimili svake godine i snimamo vaš koncert jer vas volimo. I da pustimo da vide naši gledaoci kako je to bilo. Još nema, ali dobro. Spremit će valjda i naći će tokom jutra, tokom vašeg gostovanja, pa ćemo vidjeti. Ako ne, onda drugi put. Vi ste zadovoljni posetom? Da, jesmo zadovoljni. I naš dirigent, gospodin Pešić Branislav, na koncertu. Osim toga, mi smo dugo pripremali, moram da kažem, ovaj koncert. U radu nam je pomogla i stara dirigentica, gospođa Milenija Krstić, koja je bila 18 godina rukovodila s naše hora i dirigent. Imali smo na klaviru našu koleginicu Vesnu Bakarač, tako da smo došli sa više sigurnosti. Mislim da je publika prepoznala taj kvalitet i entuzijazam, taj veliki entuzijazam, ljubav da se na neki način prema toj lepoj i kvalitetnoj muzici sačuvaju te divne melodije i da se otrgnu od zaborava. Rado, 20 godina postoji vaš hor, je li tako? 21 zapravo godinu, dve pune decenije. Kako je zapravo nastoška? I zašto je baš učiteljski hor? Jeste vi svi učitelji u horu? Mi smo deo učiteljskog društva. Pretežno su prosvetni radnici u našem horu. Ima se 46, ali mi sada nismo mogli svi da nastupimo. Zato što nismo imali sredstava da kupimo uniformu za sve te ljude. Ali, bez obzira što mi iz sobstvenih sredstava finansiramo naše nastupe, naše koncerte, ipak nas je bilo dosta da pevamo u četiri glasa, da to zvuči lepo, da to bude jedna lepa atmosfera. Htela sam vam reći, znači 22. godina, kako mi postojimo na Niškoj kulturnoj sceni i kako nas ima na raznoraznim manifestacijama u gradu, kako gotovo da nema nekog dešavanja, jubileja ili obeležavanja nekog istorijskog datuma ili bilo gde da nas pozovu, bilo da su to vojna, gradska udruženja, mi smo tu. Znači, preko 350 uspešnih nastupa i koncerata. Mi smo imali u prošle godini ne samo po gradu nastupe i koncerte, mi smo putovali za sve ovo vreme koliko postojimo i po raznim gradovima, znači većim gradovima Srbije. Reći ću od Leskovca, Aleksinca, Bele Palanke, Babušnice, Pirota, Gračanica, Laplje selo. Imali smo i tamo koncert pod nazivom Uskliknimo s ljubavlju na samom početku u organizaciji društva Humanis. Otišli smo i za Beograd, Novi Sad, Sremski Karlovci, Suboticu. Praktično čitava Srbija. Skoro cela Srbija. Htela sam samo reći ovo. Imali smo prošle godine dva međunarodna koncerta na dva međunarodna festivala, gde recimo u Kumanovu manifestacija bila Balkan peva, gde je učestvovalo 19 horova iz Makedonije, iz Bugarske. To su eminentni horovi, recimo iz Slivena, Pernika, iz Plevena, gde su ljudi iz Makedonije, prema onome kako smo mi to čuli, izjavili smo im i imali sjajan nastup. Čak je bilo interesantno da je domaćin Spirko Nikolovski izjavio u mikrofon da je dobio hvale iz Ministarstva, iz resora kulture Makedonije.
za nas. Tako da smo mi predstavili dostojno naš grad i opštinu i tada možda je vreme da i grad nas malo sagleda. Drugi put smo otišli i predstavili isto tako dobro. Zaista imali sjajan nastup u Subotici gde je bilo 15 horova, festival Vojvodine, ali gde je bilo horova iz Mađarske. Pevali su, znači, na mađarskom. Pevali su, znači, došli su ljudi iz Borova, iz Hrvatske. Bilo je dosta horova iz Vojvodine, iz Kikinde, iz Sombora, iz Zrenjanina, Novog Sada, Subotice, Sremskih Karlovaca, znači, iz ovih većih gradova Vojvodine, gde smo i Kovačica isto, imali su divan jedan nastup, ljudi iz Kovačice, jedna grupa, jedna predivna grupa, gde zaista, znate, ako je neko rekao da muzika ima univerzalni jezik i da spaja ljude i narode i kulture, onda je to zaista tako. Mi smo zaista imali uz pesmu, uz druženje, zaista divne susrete sa tim ljudima. Tako da očekujemo i ove godine da ćemo mi imati isto tako pozive za gostovanja. A mi smo prošle godine dali dva koncerta u Simfonijskom ovdje u gradu. Dali smo u maju mesecu jedan koncert. Isto tako je bila puna sala, prepuna sala ljudi. Dali smo, znači, sada ovaj koncert posvećen Svetom Savi. A isto tako smo imali dva koncerta u Gerontološkom. Imali smo za Dan vojnih penzionera koncert. Imali smo koncert za, obeležili smo Boj na Čegru sa potomcima ratova. Društvom potomaka ratova Srbije. Svaki značaj dođe sa vama. Obeležili smo isto tako, da vam kažem, Boj na Čegru. I isto tako u organizaciji sa gospođom Milom Nedeljković iz Vojne bolnice napravili smo 11 godina jubileja za jedan koncert za podoficire penzionisane Vojske Srbije, gradski odbor. Gde god nas, znači, pozovu, mi tamo dođemo. I to je sve, znači, humanitarno. Kažete mi, gospođo Lazarević, gde vi održavate probe? Gde se skupljate? Koliko puta nedeljno se skupljate i vežbate? Eto, to nije mali broj koncerata, prosto treba se uvežbati za sve to. Moram da kažem, pre nego što vam odgovorim na ovo pitanje, da ne bi zaboravila. Jedino kada smo putovali, znači, pa onda oko jedan deo prevoza, dugujemo opštini Medijana za podršku i materijalnu i, znači, moralnu podršku. Dugujemo vojnim penzionerima Srbije, gradski odbor. Dugujemo gospodinu Milutinoviću sa Crvenog krsta. U tih 22 godine, ponekad i Pantelija. Mi smo ranije učestvovali i za dane muzike, redovno. Onda smo učestvovali za palilovske večeri. To sigurno grad zna, publika nas poznaje. Ali ovdje ću vam sada reći, mi redovno održavamo naše probe u učiteljskom domu, mi smo deo učiteljskog društva. Mi tamo plaćamo i članarinu i struju kad je hladno, kao i kući. Da. A htjela sam reći, ljudi dolaze redovno na probama, bez obzira na vremenske prilike. Vidite, ja sam došla u emisiju, iako sam jutros osjetila da sam malo nahlađena. Imamo osjećaj odgovornosti za naše nastupe, imamo naše planove, imamo naše ciljeve. I mi to realizujemo vrlo uspešno. U svih ovih, znači, više od dve decenije koliko postojimo na Niškoj kulturnoj sceni. Htela sam reći, vrlo sam zahvalna. Bez svih tih ljudi koje ja sam vam pomenula, bez naše verne publike, znači, bez ovih ljudi koji su nama moralna podrška, materijalna, koliko toliko, mi zaista ne bismo mogli, a ovako možemo, da radimo i da trajemo. Kažite mi, jedan razlog zbog kojeg trajete tako dugo jeste i fantastičan repertoar kojim se predstavljate publici. Ko vam bira repertoar? Da li svi sednete pa onako se dogovorite, e sad ćemo to, to, to i to, ili prosto ima neko koji vodi računa i o tim stvarima? Mi imamo naš umetnički savet, je zadužen za sve kompozicije koje će ići, a mi pevamo preko 200 pesama različitog žara. Moram vam reći, tu nije samo romansa, tu nisu samo starogradske, tu nisu samo izvorni melos,
to su melodije i etnomuzike i patriotska muzika, tu su i melodije, znači i grčka muzika, i ruska, i ciganska, italijanska, bukvalno sve ono što se treba od nas. Mi se odazovemo i možemo pevati, jer je naš repertoar jako bogat. Razumite? Ako neko želi da postane član, šta treba da uradi? Jer mora ako da neko bude... želi da postane naš član, bilo bi poželjno da je pevao u nekom horu. Znači da ili je muzički obrazovan. Može da bude i neobrazovan, ali ima očuvan glas, da prođe audiciju. I vrlo nam je važno da taj neko nauči prvo naše kompozicije, a onda da ide na nastup. Osim toga, vidite, vrlo smo odgovorni, to je ozbiljan hor, jedinstven na ovim prostorima, kao takav, i mi to isto očekujemo od onih koji će doći. Znači, prihvate ta naša neka pravila da jednostavno se ispoštuje sve ono što se od njih traži. Rado li dolaze, jel pitaju, jel se interesuju? Koji je razmak godina, recimo, vaših članova? Koliko ima najstariji, koliko ima najmlađi? Znate šta? To je mešoviti hor. Ima i ljudi koji su u radnom odnosu, ima ljudi koji su penzioneri, pretežno su prosvetni radnici, ali ima i drugih profesija ljudi. Znači nije uslov da bude ne, prosvetni nije radnik? Ne, uslov. Ali kažemo, ovo nešto o čemu sam govorila je vrlo važno za nas. Da bismo mogli i dalje da nastavimo da ozbiljno radimo. I da držite kvalitet koji imate. Da imamo kvalitet do koga nam je jako stalo. Sada nas je 46-oro. Ponekad je neko sprečen zbog slabosti da dođe, ali i zbog, rekla sam zbog čega, mi nismo sada mogli da obezbedimo sve uniforme. Za taj sam koncert, da vam kažem, ja se želim zahvaliti gospodinu Vezenkoviću, jer on nam izlazi u susret. To je direktor simfonijskog orkestra, samo da... Za zakup sale, da vam kažem. To je vrlo bitno. Mi imamo troškove oko samog koncerta, za dirigenta, za pratnju muzičku. Recimo, na samom koncertu smo imali sada dva profesora klavira, gospodina Ristića Milojkovića, imali smo gitaru gospodina Rajkovića. Isto tako platimo to nešto. Osim toga, plakate, programe, ulaznice, sve ono što je prateće, sve što mora da se uradi, dežurnog. A to sve troškovi. A mi uglavnom se finansiramo iz svojih sredstava. Ali ja mislim da je vreme da nas malo i grad sagleda. Jeste tražili? Pa znate šta, pokušavali smo, mislim da... Da konkurišete za ove... Znate šta, mislim da tu stoje sada neki drugi prioriteti, ali valjda će doći vreme da se i nas malo sete. Pa kad vas se sete za Pantele i za sve ove... I da za Palilulsko veče i za sve ove gradske manifestacije, ne bi bilo loše i da vas se sete za to. Druženja, ima i toga, tako? Znate šta, obeležimo mi ponekada neki naš rođendan. Jer zapevate tada. Proslavu za Novu godinu. Opet pevamo. Da. Ne možemo mi bez da pevamo. Poneko u našem horu i svira neki instrument. I to bude isto tako lepo, da vam kažem. To je jedna lepa energija. Kažu da ljudi koji pevaju imaju... Da su dobri ljudi. Da su sa pozitivnom energijom. A mi tu pozitivnu, lepu energiju razmenimo i sa našom publikom. Je li ima više žene ili muškaraca? Kakva je situacija? Jer su oni malo stidljiviji od nas, ili da? Ja mislim da ima više žena, ali ima i muškaraca. Ima porodičnih ljudi koji dolaze da pevaju godinama. Pa ipak je to puno, da vam kažem. Više od dve decenije. Je li ima neko koji je od početka, od osnivanja hora pa do danas? Kako da ne? Ima. Imamo ljudi koji su od početka, pa naša dirigentica, koja i sada daje svoj doprinos. Maksimalno, znači, daje sebe da živi naš hor. On je od samog početka, znači, sada je 22 godine. Imamo mi tu još kolega koji su tu od samog početka, ali ja sam, recimo, 18 godina u horu. A, pa to je skoro to. Skoro da ste... Ja sam 18 godina u horu. Zadnjih nekoliko godina sam rukovodila s hora. Učite skalira. Veliku vi odgovornost imate. Koje su planovi za naredni neki period? Jer znate već gde ćete nastupiti narednih meseci. Pa znate šta, sledeći koncert koji bi trebao da bude, bio bi posvećen našem jednom kompozitoru
koji je napravio za nas aranžmane i mnogo uradio za ovaj hor, gospodinu Jovici Gavriloviću, koji sada više nije među živima, ali on je iz Aleksinca, a mi osjećamo da jednostavno imamo dug prema njemu. Već smo pozvani u Gerontološki centar, mi smo dva koncerta prošle godine održali za njih. Pa znate šta, to će biti oko Uskrsa. Onda oni nas zovu i za neki dan solidarnosti svoj, recimo u oktobru, ali imamo u planu ovo da uradimo sada. Znači, negde kraj marta pozvani smo. A sigurno ćemo biti pozvani opet na nekim dešavanjima u gradu, bilo da je to za vojna, bilo da je to za gradska udruženja i mi ćemo se odazvati. Planiramo, znači, isto tako festivale. Mi dugo pripremamo naše koncerte i naše festivale. Tako da, kad izlazimo, mi zaista izlazimo sa više sigurnosti i radimo na kvalitetu, pevamo 4 glasa i mislim da smo uvek bolji. Ja ne mislim, ja sam sigurna da ste uvek bolji. Hvala vam puno što ste se nama podelili ove lepe uspomene i što smo čuli gde ste sve. Ja se želim vama zahvaliti zato što ste napravili ovaj zapis, zato što ste nam pomogli, zvali ste u emisiju i pre, zato što ja želim i drugim medijima da se zahvalim. Želim da se zahvalim i Narodnim novinama i najavama lepim i sve ono kako su nas oni videli, kako su nas oni doživjeli. Evo sad u Narodnim novinama je isto tako divan članak je dat. Tako da želim zaista svima da se zahvalim, svima koji nam bilo kako pomažu, da mi možemo da živimo i da dalje radimo i trajemo kao kor i deo učiteljskog društva. Uvek smo tu da pomognemo zato što je lepa. Kad god su lepe tako priče, mi volimo. Volimo i da sarađujemo sa vama. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Ljiljana Milojević, učiteljski hor Lira, podelila se nama neka lepa iskustva i neke lepe priče. Rada Lazarević. Da. Rada Lazarević, ja se izvinjavam. Izvinjavam se. Dakle, evo pred sam kraj emisije da vidimo jednu zanimljivu reportažicu, prilog, jedan koji nam stiže iz Kruševca. Za meni se jako dopao, prikazuje neke narodne običaje toga kraja koji su meni interesantni, ja ih do sada nisam videla, možda vi jeste, ali evo, želela sam da ih podelim sa vama ovo jutro. Vučarenje.